Ćao svima. Ćao svima. Evo nas ponovo u našem domu s vama da malo pročaskamo. Pijemo kafu. Pijemo kaficu, ali sam malo nervozan. Malo prije bi moj drug dolazio tu sa nekim svojim problemom. Kaže, šta je rekao? Kaže, ostavila me žena. Pa kako će te ostaviti žena? Ljudi, čovjek ima ženu koja je bila domaćica, onako malo deblja žena, nikad nije nigdje izlazila, nije se ni šminkala, sređivala, ništa. I ostavila ovog, a drug, lijep momak, stvarno ekstra. I žena ga ostavila. Ja sam se iznenadio, pitam ga, volam, pa kako, šta bi, šta je? Nisam ga ono dugo vidio. Pa kaže, ja njoj kažem, to on meni priča, ja sam u njoj rekao da smrša ili ću je ostaviti, ali nisam na to mislio ono baš za prave, nego da eto kao da smrša ona, da bi bila, jel, da ima liniju. Međutim, ona je smršala i ostavi mene, kaže. Šta se to dogodilo? Vjerovatno je žena na Facebook otišla. Čuj to. Da. Smršala na Facebook, slikicu ubacila. A ona? Da. Njegova žena. Njegova žena. Neko se nabacio i žena otišla. I ostavio ovog druga. Enoga čovjek je u nederu skroz. A ko bi rekao kako je žena bila poučena i mirna? Ne bi se čovjek nadu. Žena je bila domaćica. Baš je ose bris, ne znam. To je me baš iznenadilo kad sam rekao. To je prevara. E, ima jedna pjesmica od Ace Pejovića, sad ću mi otpjevati. Zove se Prevara. Ja neću više da budem s tobom. Ja više ne znam šta ću sa tobom. Kada nam ne ide zajedno, možda i nije nam suđeno. Tebi je život od danas do sutra, zbog tebe meni crna su jutra. Ti znaš da mene boli i vređa to što radiš iza mojih leđa. Prevara, ti si bila najbolja lagala. Ja znam da si morala, krala si svaku noć, svaki dan, ali znaj, sve mu dođe kraj. Tako. Stvarno sam iznenađen za ovo što se desilo danas. Pa šta on kaže, hoće li da vrati ženu ili će se vrati žena, šta, zove li ga, da li će se on ženiti, šta, kako on se osjeća? Ugašen joj telefon, nema šanse. Ugasla telefon, zar znaju ugasiti telefon? Išu je. Pa ne mislim, žena kako izgleda, ja mislim da ona ništa ne zna oko tehnike. Išu je kod njenih, išu je sve tražio, ali ništa. A de ti meni ovako kažeš, šta misliš, zašto ljudi, zašto muževi varaju svoje žene? Pa ne znam, tu se nešto desi. Ne znam ni šta da kažem. Većinom u tim prevarama nikad se ne nađe neki bolji, neka bolja. Većinom se tu nađe neki šljam, dno dna. Ali to je za tog i muža ili tu ženu. Većinom je to kao, oni vide ga jednostavno ko princa ili vide je ko princezu. I tako da bude to neko vrijeme, bude zaslijepljen, ali ne traje to nikad dugo. Jer dok se osvijetli i dok on malo pogleda u ogledalo i dok se malo sve dođe na svoj mjesto, onda on shvati da je pogriješio i tako, onda opet lesi se vraća kući i to je to. Za mene tako. Tu kaže, znači, njegova je žena bolja 100 puta od te u koju se on zaljubio tamo. Pa normalno. Uvijek je tako, znači, u 100% slučajeva je tako. Ja nisam nikad vidjela da je neki muškarac našao oženjen, koji je sada je našao neku ljubavnicu, da ona ljepša od njegove žene. Zašto postane ta tamo koju on nađe njemu bolja i slađa nego njegova žena? To mene interesuje. Pa zato što tamo ga prosvjetli tu. Obasja ga. Obasja. Obasja ga neki.
Pa ne, moja mama kaže da tako dođe muškarcima, oni moraju malo da odu, da oni to malo provedu se i kao samo žene da budu u kući, da čekaju i dođe, oni vraćaju se. I meni uvijek mama govorila, nemoj ti ništa nikada se sikiraš, da se brineš, ti si glavna. Mislim, tako ona meni je uvijek savjetovala me kad sam se tek udala da... Da bi brak opstao, moraš tako da se ponašaš. Svaki. Već, u većini slučajeva. Znači, možemo mi sad glumiti, možemo mi govoriti, joj, kod mene je zlatan, kod mene ne bi pogledao, kod mene ne bi ovo, kod mene ne bi ono... Nikad ne recite. Uvijek kažem, muškarci su kao... Ispada njima se može, a ženama se ne može. E sad, nije da sam ja na... muškoj strani, ali kažem, za svaku ženu treba uvijek da bude dotjerana zbog sebe i uvijek da izgleda kao da je spremna na prevaru, ali ipak ona to ne treba da uradi i eto, to bi bilo to što se tiče mog mišljenja za prevare. A pazi ovo, neki dan ja i moj drug idem ulicom kad preko puta nas njegova žena ide, a mi je nismo prepoznali. Njegova žena se sredila, ono, tip top, puca s nje. Topina. Topina. Avionski topina. E, ja je nisam prepoznao, a i on je nije prepoznao isto. I znaš šta veli frajer? Gleda preko ulice i kaže, joj, koja je ono riba? A ono njegova žena, čovječ, zato što je sredila, a sve do tad nije se sređivala. I sad kad je sredila, frajer zinu u svoju sopstvenu ženu, kaže mi neku dolu komentarima da mi je kosa kuhoroza, ono, ima oni horozova, samo malo kosa mu dozgo. Samo malo ono čubi. Ko čuba, znaš kaj, dolgo vrata gore. Ja, ali dobro, Samo malo to, ja. Ja, nema veze, svako ima svoje mišljenje i ne možemo ništa protiv toga, Bože mu. Ima čovjek pravo da mi kaže ja. Šta hoće. On tako misli, možemo... Pozdrav za njega u svakom slučaju. Prije nego što krenemo dalje sa časkanjem, želio bih da pozdravim sve ljude širom svijeta, sve što nas gledaju, znači gledamo se planetarno. Krenuo bih prvo Balkan, pozdravio bih Srbiju, mnogo nas ljudi gleda iz Srbije, mnogo nas ljudi gleda iz Hrvatske. Veliki pozdrav za sve. Slovenije, Kosova, Crne Gore, Makedonije. Za Švicarsku. Mnogo nas ljudi gleda i Švicarske, naravno, Njemačka, Austrija. Za Austriju posebno. Austrija, Finska, Švedska. Holandija, Amerika. Posebno. To je posebno, stvarno ima mnogo ja. Ljudi iz Amerike koji nas prate i podržaju. Pozdrav za sve, volim za vas. I za Sloveniju, jesi rekao Sloveniju? I rekao sam, volim vas puno. I za Bosnu i Hercegovinu. Ah, za Bosnu. Ovdje nas ima puno, ja. Tu smo. Čitam danas jedan komentar. Dole kaže, pa niste ni vi akademici, govori nama neko. Pa naravno da nismo. Bili bi u školi, ne bili ovdje u kući s vama, pili kafu. Mi smo obični ljudi. Najnormalniji iz naroda. Tako, drug moj. Zaklanjaš mi reklamu. Da znaš. A zaklanjam ti reklamu. Naravno. Izvini, bogate. I ima jedna još jedna stvar. Zaklanjam reklamu. Zar sam ja toliki da zaklanjam reklamu? Pa zaklonio si mi. Nisi ti toliki. Ja sam ko ormar. Odnos. Svekrva, snaha ili snaja. E, ta me tema zanima ovako. Šta ti misliš tim? Zašto svekrva uvijek mrazi snahu? Ne znam šta da kažem. Zašto je mrazi? Baš, zašto? Zašto se to dešava? Čovječe, I da li je mrazi? Pa mrzi je stvarno, ali zašto je mrzi? A ima negdje, ja kad vidim i svekrva i snaha, znaš kako se lijepo slažu, baš nogu prijateljice i šetaju. I vidim snaha ide ispred, a svekrva ide sa nekom metlom, šibom. I ona nju nosi tako neke stvarčice, ovaj sve pukne u sekundi i tako to ide.
Jesi li ti gledao onu, bila je reklama i sad ide mlada u kuću i ona nosi pištolj i puca iz pištolja. I kaže, ulazi ona u kuću, a sve krva stoji sa automatskom puškom. I kaže ona njoj, dobro došla ja mama, kaže. Dobro ja došla, kaže sve krva. Dobro došla snaha, ona pokaza automatsku pušku. Za Znači automatsku ona je već se pušku. naoružala, mislim i snaha se naoružala, sve krva, znači još jače. Ali ja mislim da je to, možda one pogrešno protumače, znači protumače sve krve pogrešno ako dobije snahu, da ona kao rodila je svog sina, ona se brinula za njeg i onda tako kad se sin oženi, da ova žena počne da se brine za njeg, mislim ne da se, nego kuha mu i to sve, i onda tako da možda su ono iz te neke ljubomore, možda je zbog tog, kako ja Kako i mislim. ne, mrzi svekra, mrzi snaju. Zbog čega? Pa najviše što prošlo je možda vrijeme, to je moje mišljenje, znači ja tako mislim, da je prošlo vrijeme, a ova mlađa, atraktivnija i mrzi je sve kao da ona ništa ne zna, ne zna ni oprat sudje čak, ne zna skuhat, ne zna ništa, sve kao svekrva ta bolje zna od nje. I zato je mrzit. To je moj neki moje neko gledanje na to. Ne znam, malo prije sam srela jednu svoju prijateljicu, isto tako nešto mi se žali na Izvini sve krvo. bogati, ali bez svekrva mrzi snaju bez razloga. To da pojasnim. Ona nju mrzi bez razloga. Nema razloga uopšte ništa. Ova je čak naprotiv voli, a ova je mrzi. To je ta meni što Pa nije to mi je još jasno. čudno, to je još čudno. Aj ti mi kaži to, eto. Ne znam. A da li je tu svekrvu? Volila njena svekrva. A, Tu se postavlja pitanje. jedno... Kako, je li to nasledno ili kako ide tu? A mrzi li tebe tvoja svekrva? Što ti? Aj sad, nek nam odgovori na to pitanje. Da li Džanu mrzi njena svekrva? Pa ne znam, ne bi ja sad o tom, ono, jednostavno ne znam, ne mislim tako. Hoćeš da ja kažem? Ajde, kaže. Evo reći vam, ja mislim da je ne volim nju. Ne volim. Svekrva je ne volim. Iz nekih nama nepoznatih razloga. Sasvim iznenađena si. Ja sam iznenađena i uvrijeđena. I uvrijeđena. Ja s tim. Iz nekih nepoznatih razloga je mrzim. Je li istina? Ne znam. Ja ne vidim. Kako da... To je normala. Ja sam pitao... Samo malo, izvin što prekinem. Ja mislim da, ne znam, opet tu treba neka gleda drugačije, treba opet da se poštuju, jer ipak je odnos snaha i svekrva, ipak su one, kad pogledaš, tu ipak ko i familija, to je opet ko jedno, jer ipak ta svekrva, ona ti je rodila muža, sad, Bože moj, bit ćemo i mi sve krve i ne znam eto, šta da kažem. A i ako ima malo te neke negativnosti, ne znam, jednostavno treba to nekak da malo da se ignoriše i to i to. Ja sam pitao svog oca isto, da li je njegova mati mrzila njegovu ženu. Kaže on, naravno, to je normalna stvar. I to je to. To je to. Nema Malo šta prije dalje. srela jednu svoju drugaricu i ona isto tako pričam, ima tako nekih, došao je svekrva na posao, ona radila i kud je ona umorna i sve, ona i tu nju nešto je zvala da joj pomogne, ova nije mogla od posla. I tako kaže, ona se naljutila. Ja opet kažem, pa trebalo sreć kad bude i nedelja, pa eto, ako malo i pomozi. Ma ja kažem, ali ne možeš ti to biti dobar nikako, koliko god ti pomagu, opet, znaš, uvijek to napadi neki, vrši napad na nju i te Ali plače ona. mi nemamo odgovora na to. Zašto svekrva mrzi snagu? Ako vi znate, pišite nam u komentare vaše mišljenje. Šta bi to moglo biti? Pa ćemo to u nekim narednim videima da malo Pa ćemo to riješiti zajedno, da vidimo zajedno da šta se čitamo i dešava. da rešavamo taj problem.
A sad malo u škakljivu temu da pjesmu razbijemo. Kao ludak brojim dane, od kad ti kraj mene nisi. Svako jutro kada svane, pomislim kraj mene ti si. Jutra kao preslikana, uvek iste reči kažem. Od danas si drugi čovjek, znam da samo sebe lažem. Kad me neko pita za život moj, ja bih ga vrlo rado poklonio. U svakoj noj, sorry, ja tražim spas. Ne vredi kradne svaka seća na nas. To je bilo. To je ta. Za sve snajke. I nek se ne brinu. Fugajte svoj fazon i šta vas briga. Što vas mrzi sve krva. Živite svoj život. Ili tašta. A znaš što sam ja čula? Kad te mrze ljudi da bolje napreduješ. E sad. Misliš? Pa ja, onako bolja si, zdravija, bolja si. Ne valja da te svi vole. To je tačno. Ne valja. Mora biti ljudi koji te ne vole, jer oni jednostavno bolje napreduješ zbog tog svega, sa svim. A ako te svi vole, onda nešto nije u redu. To naravno da ne valja. Ja. I to je to, narode. Popili smo jutarnju kaficu, moramo dalje za obavezama. Puno vas volimo sve. Pišite nam u komentare za ove sve krve da vidimo vaše mišljenje. Zapratite nas. Šerujte. Jesi li ti doručak ovo? Nije ovo doručak, ovo je... Aj, može biti, nije veze. Nisi ništa jao, znači nije veze. To je to, popili smo jutarnju. Ali inače voliš slatko. Voliš slatkiš. Volim. A znaš šta ima slađe od keksa? Šta? Šta misliš? Čokolada. Ti. Ja. Ti ja sam. Ti slađa od keksa. Ja sam probao. Kad nema keksa, kad nema nešto slatko... Onda se sladiš sam. Onda se ja sladim s njom i to i to. Narode, popili smo kaficu, moramo za obavezama dalje. I tako, puno vas volimo. Pratite nas. Pretplate se. Besplatno je. Imate dole ispod ono zvonce, kliknite, mnogo bi nam značilo za naš budući rad, komentarišite, ostavite lajk ako želite. Hvala vam, voli vas Džana i Nerko. To je to. Ćao. Ćao.